kažem, to je ranije bilo više manje jedno te isto, ali sada Kanada, to jest mi ovdje malo bolje stojimo, pa smo počeli da se odvajamo. Ja, slušali ste ovu priču do sad postavlja? Pa jesam, slušao sam priču i hoću u stvari da vam dam jednu ideju, odnosno da sugerišem. Meni je drago da slušam te tužne priče, ali mislim za ovu godinu, pogotovo što je kraj ove godine, mislim da mi treba da krenemo da pričamo jednu veoma pozitivnu priču koja se sastoji u jednom veoma jednostavnom faktu, a to je da projektovani propast srpskog naroda koji ide već 100 godina, u zadnjih 20 pa i u zadnjih 10-15 veoma intenzivno, se nije desio. Koji su tu razlozi zašto se taj projektovani propast srpskog naroda nije desio, mislim da je mnogo bolje da pitate vašeg kolegu Marka, mislim da je on dosta istručan da da neke dublje analize u vezi toga. S moje strane gledišta, mislim da ogromna količina naroda, kako u Beogradu, tako i u inostranstvu, je kalkulisala i računala 100%, 1000000% da će srpski narod da propadne, i radili su veoma intenzivno na tome. A kako su radili na tome, mislim da, da ti, Marko, to više manje objašnjavaš u zadnjih nedelju dve, odnosno mjesec dana kad ide vaš radio. Međutim, mislim da, i volio bi da čujem malo jednu pozitivnu notu o tome da se zaista ove godine desilo da je svima jasno da srpski narod nije propao. Naravno, ovo nije kukanje, mislim da shvatiš da, da ovo što mi radimo nije nikakva tužbalica, ovo je priča, iznošenje fakata, znači onoga što je u suštini prethodilo ovom našem današnjem vremenu. A naravno da smo veliki optimisti, i Miloš Marković, naš gost, i ja, i svi mi zajedno veliki optimisti, jer nije došlo do propasti srpstva. Naprotiv, došlo je do konsolidovanja srpskog naroda, i ja se nadam da će taj narod da se vrlo brzo ujedini u jedan veliki široki front za spas pre svega sebe, a onda da pomogne i drugima možda ako bude bilo potrebe na jedan pravi način. Sav narod je na svojoj strani i na našoj strani, da tako kažemo. Tako da ovo ne shvatimo kao tužnu priču, nego da shvatimo samo kao iznošenje činjenica. A sad bih ako mi dozvoliš, ako nema nekih konkretnih pitanja, da poslušaš odgovor mog kolege Miloša Markovića na ovu priču i pokušaj iznalaženja rješenja za budućnost, jer u novu godinu moramo da uđemo zapravo kao ljudi koji su svesni toga, ne samo da nismo propali, nego da ćemo iz ovoga izaći mnogo jači. Pa ja, izvini, samo jedno... Da, slušam te, samo kaži. Izvini, samo jedno, sam to ja rekao generalno. Shvatio sam te ja šta hoćeš da kažeš, shvatio sam da treba uneti malo više vedrine u način ophođenja, zato što nam je potrebno malo više zdravog optimizma koji treba da zrači iz satalaca ovog radija. Ja se potpuno slažem i čini se da su ovo do sad bile iznošenje, znači, činjenica, a sad ćemo u ovom sljedećem satu, posljednjem, da krenemo u iznalaženje efikasnih rješenja. Ja samo hoću, Marko, da kažem jednu stvar, a to je, mislim da moje mišljenje je da zaista ova godina, 2013. koja je na izmaku, je pokazala jedna od ključnih godina za srpski narod, da to što su mnogi domaći i strani kalkulatori koji su jednostavno kalkulisali na propast srpskog naroda, da se to nije desilo. Ma neće se dosti, ne daj Bože. Naravno. Da. Naravno. Pa i ne samo da se nije desilo, nego je jasno da se neće desiti, mada, eto, to je recimo neka ideja, ja bih volio da čujem malo u tom tonu. Pričat ćemo naravno o tome, hvala ti puno i ostani pored streama, slušaj odgovor Miloša Markovića. Hvala puno na ovoj ideji. Hvala. Ja bih pozdravio, zaista srdačno pozdravio našeg zemljaka iz Amerike, zahvalio mu na njegovom lucidnom rezonovanju, na njegovom jednom mudrom promišljanju stvari. Niti Marko, niti ja kao ljudi, pojedinci, lično ne pripadamo kategoriji pesimista, nihilista. Ja sam
mogu reći čak i fanatični optimista ili optimista bez pokrića. Ja sam jednom rekao kad su me pitali da li je Kosovo propalo, rekao da ga bace na dno Indijskog okeana, ja ću i dalje smatrati da je ono naše sve dokle postoji u srpskoj svesti, sve dok postoji u srpskom jeziku. Vaš, to što se vama učinilo da mi širimo neku vrstu nihilizma ili defetizma, ja mislim, nije da tako niste ni u pravu, rekao, da, nije tako ni mi rekao, istina što pravimo jedan inventar tužnih stvari da, u jednom strahu, da se zaustavimo na jednoj nizbrdici da nam se ne bi i na jednoj, kako bi rekao, liniji, tendenciji propadanja, brisanja nacionalnog identiteta, straha od nestanka, da se svedemo na zanemarivu, bezobličnu masu. Mi se nadamo, s razlogom, pošto u Srbima ima toliko mladih, visprenih, vitalnih, u raznito, da će izdobriti. Ja sećam da je Svetozar Miletić naveo mišljenje jednog Ličanina koji su bili tamo u Sugarska i nisu narod, jesu narod, i on rekao, kada bi kojim čudom na svetu ostao samo jedan jedini Srbin, i on će biti narod. Ovaj čovjek koji nas sluša iz daleke Amerike, on pokazuje ljubav prema tlu, prema zavičaju i prema narodu. Dijaspora je srećom s jedne i nažalost sa druge strane glavni ekonomsko-finansijski osnov yes. Srbije. Pa oni nama, evo da kažem iskreno, pomažu da. Jer mi ne bismo mogli da opstanemo. Mi ovdje često pominjemo brojku od 5 milijardi da. Koja redovno u proseku stiže svake ali godine ovaj radio, od dijaspore. Da, ne govorimo o državi našoj, da. Odnosno o državnom aparatu koji je sastavljen opet od biti nekih u dijaspori je jedna da. Specifična patnja. Mislim da i ovaj radio naš živi zahvaljujući dobrim ljudima iz dijaspore, jer mi nemamo državne prihode, nas niko neće finansirati odavde, nas naprotiv ne vole vlasti ovde i mi se jedino finansiramo i jedino može da nam pomogne neko iz dijaspore. Zato bih i molio one koji imaju nešto viška para i mogućnosti da nam pomogu, a žele to iskreno, postoji PayPal nalog na našem sajtu snaganaroda.rs, a i na našem Skype-u snaga.naroda pod tim imenom. Tako da još jednom samo apelujem, zbog toga ne kukamo, ne kukumavčimo ne. I ne tražimo ne. Pare, ne. Ali nam je potrebno samo malo da možemo da preživimo. Eto, to je. Mi se samo borimo protiv onih snaga koje ubrzavaju ovu nizbrdicu, ovo posrnuće, ovaj pad koji mora kod svakoga građanina Srbije da izaziva zabrinutost. I ljudi iz dijaspore su pomalo privilegovani jer vide stvari, posmatraju svet iz najmanje dva ugla. Naravno. Jedno je gledati na svet iz Toronta recimo ili iz Čikaga, a drugo iz Leskovca ili Žagubica. Pa da i oni ona vide i našu balkansku vizuru i iskustvo istorijsko i svakodnevno s jedne i vide iz jedne zapadne potpuno drugačije i mentalitetske i civilizovane Srbije. Da, ima jedna lepa priča, neko je rekao nedavno, Miloše, to mi se jako dopalo, kad gori kuća ona se ne gasi iznutra nego se gasi s polja. Mnogo je lakše izaći napolje i ugasiti kuću nego je gasiti ovdje iznutra, tako da je lakše dijaspori da gasi ovu upaljenu srpsku kuću nego nama koji unutra gorimo zajedno sa njom. To je prosto možda mala metafora, ne znam šta, ali zapravo i velika. Ako u Srbiji recimo i dominira ili preovlađuje pesimizam ili zabrinutost ili ogorčenje, pa čak i klonuće, sve je to sasvim razložno, sasvim razumljivo i skoro da je neizbežno stanje kao takvo. Mi smo izgubili mnoge nužne iluzije. Ovdje se bar 10 godina govorilo o demokratiji kao usrećiteljskoj formuli, kada se ona osvoji, da će maltene i trava brže rasti, da će prinos pšenice biti veći i svaka sreća da će pohoditi Srbiju i tako dalje. Mnogi su, i sam, lično bili da jedva čekali i borili se da dođe ta sloboda. Te vrste. Međutim, nije trebalo mnogo pa da se uoči da je umjesto demokratije došla mafiokratija
vladavina plutokratije, tajkuna, kriminalaca, s jedne koji su i političkih lidera sa druge strane. Sve Brozovi naslednici, nisu pravi tajkuni. Ti tajkuni nisu dobili, jel tako, ovaj svojim radom te pare. Nego... Kada su oni vidjeli da i sam pojam, da su oni i sam pojam demokratije kompromitovali, da su te iluzije pogubljene, onda su oni posejali nove iluzije. Bićemo Evropa. Znači, nećemo biti Srbija, nego mi ćemo u Evropu. A kada vas mi uvedemo u Evropu, onda kakav Čačak, to će biti nešto kao Göteborg, Kruševac, Cvetna Nica. Dobro, lažu nas. Je Minken, definitivno nas lažu najpokvarenije. Mi znamo kakva je situacija i u Evropi i da je ova politika talasa, galami na sve trube, mi Evropa, i zamislite neverovatnije gluposti. Prvi pobednički Vidov dan, koga je osvojio sadašnja vlada, jer su dobili zeleno svetlo. Na Vidovdan. Za žuto svetlo, zeleno svetlo, za žuto svetlo, za datum, za dobijanje datuma i za ovaj... Nije za šalu, pre za kukanje. Ali posljednja Ivica, predsjednika srpske vlade, jedinog premijera, dakle ne prvog. Taj će dobije Nobelovu nagradu. On nedavno kaže, ovo je najuspešnija, najveća pobjeda i najuspešnija vlada u njenoj istoriji. Jeste. Ja kažem, koja vlada ili koja država Stevana Nemanje, Dušana Petog i Devetog i svih prije njih, pošto su neki proglašeni za svece, kao Sveti Sava, da Ivica Dačić, malo mu je Nobelova nagrada, nego da ga kanonizujemo u sveca. Izvinite, molim vas. Ali sa tačijem u društvu. Ali čekaj, ne može bez koferčeta. Dobro. Mislim, to... Nije u redu, ne ide. Mislim, ide u stoji koferčet. I vidite, Nobel ide dinamit. Juče smo, dok smo kafenisali, razgovarali, rekao, ja ne znam narod u Evropi koji je ceo 20. vek proveo u nekoj vrsti politički svesne ili narod nesvesne borbe protiv svoje države. Da, da. Kada je 903. došla dinastija Karađorđe, posle 15 godina nije bilo Srbije. Ona se odrekla same sebe i pretvorila se u jedno S, dobrovoljno, na Versajskoj konferenciji 19. i tada imamo Jugoslaviju. Strašno. Kada se razbalje ta iluzija o Jugoslaviji, o bratskoj zajednici, o i tako dalje, od Triglava do Đevđelije, i pored Jasenovca, i pored milijonskih žrtava, opet nismo htjeli Srbiju, nego opet sa najvećim sinom od Triglava do Jugoslavija, svetla budućnost. Yes. Kada se Srbija očerupala i ostala sama Srbija, ona trubi na sva zvona, nećemo mi da budemo ni država, ni Srbija, mi smo Evropa, evropska Srbija, evropska televizija. A i jugoslovensko dramsko. Vjerovatno, ja kažem, da li ovaj narod je zadovoljan da ima, Srbija je lepa zemlja, bogata zemlja, sa bogatom tradicijom, sa velikim potencijalima, pa ovdje je jedino rad, pa nećemo valjda čekati da nam Šveđani, Englezi 5. ili 9. otvore, mi plaćamo strancu po 10.000 da zaposli našeg čovjeka. Da li je to moguće? Ja u smislu optimizma, ovaj medijski, taj takozvani medijski javni servis Evropske Srbije nazivam medijski tajni servis Srpske Srbije. Da li je moguće da taj tajni servis Srpske Srbije nekako postane i javni? Pa ti si, Marko, poznat po jednom vickarskom i dopadljivom žongleraju verbalnom i ja znam dosta šta bi ti hteo reći, ali mislim da što se medija tiče, to je zaista... Nikada nisu bili jedinstveniji i monolitni. Pogledajte šta nastupa u nekoliko kolona Srbija. U prvom je ta partijsko-vlastodržačka tajkunska grupa. Iza nje je najmasovnija grupa sirotinje, gladnih, ugroženih, nezaposlenih. I treće, neka mi izvinu gledalci na izvesnoj lasivnosti ili nepristojnosti. I treća grupacija je grupacija golih guzica. Ko je nas sa svih ekrana i sa svih naslovnih strana i te kako da bi nam ulepšali život. Najunosnije zanimanje je danas biti voditeljka ili najavljivačica. Kad pogledate televizije, oni imaju samo najavljivačice od kojih se stvaraju kultne ličnosti, a nigde više nema novinara, niti urednika, ni voditelja novinara, Skine, nego one koji ima u uhu, evo ti si, Miloše, to radi. I koja čita. Ja sam često izlazio
nepripremljen, ali sam se uvek uzdao u svoju improvizaciju, u nekakvu logiku, u trenutak, čas ima osjećanje i za vreme, da u 5 sekundi završiš najavu i da kažeš šta je suština. U okviru onoga što si... Nikada dnevnik, on je bio jako kontrolisan u moje vreme, ali ja bi se zakleo u sve što imam, da nikada niko, generalni direktor ili glavni urednik, nije me nazvao i rekao, nemoj to da kažeš ili to kaži. Da, da, da. A evo je ljudi koji su bili zaduženi za to. Sad je autocenzura veća nego... I te kako? Strah. Tijanić im je dao po par hiljada evra mesečno tim devojčicama koje su vodile dnevnike. Da kažem devojčicama, nisu ni devojčice, već su matore žene. Ali one su dobijale po 5-6 hiljada evra mesečno, valjda. Tako je. Da bi vodile te dnevnike gde su koristile samo Tanju, eventualno Betu. Jednom se razbojala jedna voditeljka, odnosno jedna čitačica dnevnika, i svaki dan sve novine i sve medije su donosili jednu vrstu biltena o njenom zdravstvenom stanju, kao kada je bio ovaj neumrli Broz u kliničkom centru u Ljubljani. Kakvo je zdravstveno stanje te najavljivačice ili voditeljke? Sad ću vam reći nešto što smatram za vrlo važno. Postoje razni oblici bogatstava i razni oblici dragocenosti. Kada vlasnik nekoga bogatstva, imanja ili dragocenosti umre, povede se ostavinska rasprava. Upliću se razni zainteresovani, rodbine, bliski, naslednici i tako dalje, pa se to pretvori i u dramatične sudske procese. Međutim, oko jednog posebno značajnog i neprolaznog bogatstva nikada u Srbiji ni pred sudovima ni lično nije vođena nikakva ostavinska rasprava. To su oni koji su nasledili podobnost i koji su spoznali tehnologiju vlasti i vladavine ili alhemiju vladanja. I udvorištva svojim. Uzmite naslednike Brozove tehnologije vladanja ili te čarobne formule podobnosti, koliko ona čara i dobiti donosi. Više nego u samog Broza. Uzmite još gore. Gospodina Veselinova, koji je bio i predsjednik Skupštine i partije i Titov oslan, on je jedan od posleratnih na Skupštini rasprava ustao i rekao, imam o Jovanu Veselinovu. O, ja govorim. Druže maršale, Vojvodina ima jedan poseban problem. Ona je puna klasnih neprijatelja i prebogatih seljaka i mi više nemamo dovoljno zatvorskih kapaciteta da ih smeštamo, pa moramo praviti problem Bratskoj Makedoniji, koja nema toliko klasnih neprijatelja i bogatih seljaka, da ih zatvaramo u njihove zatvore i prvo što traži da bude investicija u Vojvodini da se prošire zatvorski kapaciteti. On je bio i predsjednik vlade i jedan od naslednika tehnologije vladavine je jedan njegov sinovac, ovaj Veselinov, Dragan, koji je predavao marksizam. Draganče. Koji je marksizirao dok je to bilo isplatno i bio je profesor marksizma, a onda odjednom postao ministar poljoprivrede, ali bio a teško i... da razlikuje više od plitkog i dubokog orana. Bio je i bubnjar u Pančevačkoj rock grupi. I sada dobro. Zamislite tu osjećanje sile, značaja, moći i vlasti, kad on moćnim džipom ignoriše i crveno svetlo i, pokosi i ubije jednu devojku, jednog diplomiranog ekonomistu, koji je prvi dan poslao na posao. Strašno. Za njega nema osude, ni vlasti. I on je nasledio. Na kraju krajeva, ko je posljednji šef svih komunista politike? Počivši Aleksandar Tijanić. Jest. On je nasledio formu vladanja ideologije. Izvini, molim. Da, strašno, strašno. Da. Ništa, pre nego što uključimo Ameriku ponovo, malo ću zamoliti samo da sačeka, da uključimo nekog ko je ovdje zvao davno. Halo? Dobro.